sve ide dobro do gola. A gol nikako da damo, a sa druge strane tamo negde pri kraju utakmice primimo gol i tri utakmice gubimo sa 1:0. Mačvu ostavimo. Dakle, imamo igru, a nemamo konačan rezultat. U čemu je suština? Slažem se, pa mislim, ova liga je jako teška za igru i te prilike koje stvorimo i koje napravimo moramo da realizujemo jednostavno. Poslednjih par utakmica nismo imali, da kažem, nismo imali sreće, ali eto, nadamo se da će nam se sad u nedelju vratiti sve protiv Zemuna i da ćemo napraviti dobar rezultat i obradovati publiku ovde u Pirotu. Je se osjeća energija da možete, imali onog inata, je sad moramo? Kako se da li se to osjeća sad? Ja verujem u sve igrače ovde i cela ekipa veruje u nas i mislim da možemo stvarno da, samo nam je bitna eto, ta jedna pobjeda i prekretnica da napravimo dobar rezultat i mislim da će posle toga biti i ići sve mnogo lakše. Da se Piroćanci vrate naravno. Nadam se da će biti kao što je prilike protiv Vranja bilo i kako smo podršku imali, nadam se će biti tako sad u nedelju isto. Ajde, neka bude. Da, srećno. Hvala.